i koristila sam informacije sa Veki forum. Međutim, ubrzo posle toga pojavljuje se nova Facebook stranica Vesna Zmijanac, koja je sada postala oficijalna, i oni su polako krenuli da od mene kupe sve te slike. Polako vidim ja, oni krenu da stavljaju kod sebe. Ja čak napišem poruku, čekajte, pa vi kradete slike. Oni meni javno kažu da, krademo slike. Ja onda krenem da se potpisujem, svaku sliku koju pronađem, iskopam, ja postavim, ali potpišem Darkolina, ali uzmu pa seku taj deo Darkolina i opet ubace tamo. Da bi posle nekog vremena oni prijavili taj profil, lepo uzeli i prijavili tu moju stranicu, oni su tu celu stranicu obrisali. A šta je interesantno? Ja sam sastavila lično, znači, diskografiju i biografiju. I dan danas, kad pogledate, recimo, bila je jedna emisija Vesna Zmijanac na Grand televiziji i sad voditelj, narator, čita moju biografiju. I dan danas kada vidite negde da se nešto priča o Vesni Zmijanac, oni idu tačno ono kako sam ja napisala. Početak karijere, ne znam, snimala je film, otpevala pesmu Marini Tucaković Ule su meni obrazi, sljedeći singli, sve su iskoristili analitički ono što sam ja već bila sastavila, njenu biografiju. Međutim, znači, oni su meni pokrali slike i prijavili profil. Onda je došla na red YouTube kanal. Onda su sve te pesme, spotove koje sam se ja stoički namučila, zato što znači skupiti VHS kasete pa digitalizovati sve to uz pomoć mog druga, pa onda objaviti, i onda su oni lepo sve te moje snimke pokupili kod sebe Veki forum, to jest YouTube kanal, i lepo meni stavili prijavu. Nisu mi obrisali skroz YouTube, ali je bio godinama pod sankcijama. I ja sam tu bila jako razočarana, ne u Vesnu, Vesna sa tim nema nikakve veze. Onda taj kanal postao, umjesto Veki forum kanal, on je postao oficijalni kanal, ta stranica je postala oficijalna, a u stvari se i ta stranica i početni svi ti snimci su u stvari, ja sam zaslužen za to. Znači, ja sam zaslužen za to, a oni su mene samo onako lepo isprejavljivali, pokrali i prijavili. I od tada sam prestala se bavim likom i delom Vesne Zmijanac što se tiče interneta, ali dalje je volim i ne smatram da je ona to ništa kriva. Ja čak mislim da Vesna i ne zna o tome ništa, ali ja sam tu bila onako što se tiče tih njenih fanova jako ljuta, jer mislim da su oni imali lični animorzitet prema meni zbog toga što sam ja Darkolina. Ja nemam drugi odgovor. Da vi pokradete nečiji materijal i da onda prijavite mene, da mene vanuju i da mene oprešu i tako dalje. I onda sam tu prestala, znači, da se aktivno bavim, a inače sam bila tamo, znači, u grupi Veki forum, bila sam Vesna Zmijanac, kako već ide. Definitivno ona je moj idol i dan danas i ja volim Vesnu Zmijanac. Zaista, ali u detinjstvu i u tim tinejdžerskim danima sam je baš voljela i baš od nje sam učila, mada njene pesme su jako i teške da se pevaju, i onda ako uspete dobro da otpevate njenu jednu pesmu i sve super, i onda možete sve ostalo da otpevate. Ne gledaj mi oči, nisu one stare, lako mogu poći, lako da zaborave. Ne gledaj mi oči, saznaćeš mi zore, ne diraj mi usne, istinu će da progovore. Da lagala sam tebi i lagala ljudima, al nisam mogla slagat ovo u grudima. Lagala sam tebi i lagala svima, al nisam mogla slagat ovo u grudima. I šta mislite o njoj danas, pošto smo svedoci da su je stigle i godine i bolesti, ali ona ne posustaje? A što se toga tiče, mislim da ona sama rekla da će ona u stvari završiti kao negdje na bini, da će da peva dok je živa. Sad, Vesna se bila u stvari povukla i ona se u stvari pojavljivala samo kada su
novogodišnji show program i sjećam se baš moja baba Danica kaže Hugo i sve Vesna, recimo, to je bila 2000 možda 9. godina. I onda je ona imala svoj veliki povratak u smislu da je prvo u to vreme upoznanog Željka Rstića, tako bi, i ona je onda uradila javno onaj facelifting, znači je radila javno Mira Montimedic 2011. godine i tad je snimila i album i to je bio, da kažemo, njen neki povratak. Sad, od tada je ona u kontinuitetu da kažemo nastupa. Ona je pevala i u Lazarevcu sa Nikolijom, ja sam naravno išla tad obavezno, kako da ne idem. Sam tad išla da ih slušam u London, Lazarevac. Ona ne posustaje i ne pomišlja na penziju, iako je u vidno ruiniranom stanju. Generalno mislim da Vesna voli da peva. Sad, to što ona deluje u dosta urinjenom stanju, ja sad ne znam da li je to zbog toga što je ona možda imala u mladosti taj bojemski život. Druga Vesna i dan danas puši, druga Vesna je voljela i da popije konjak 2, 3 i tako dalje. Nespavanje, pevanje po diskotekama, klubovima, putovanja, ipak iza nje veliki staž radni. A opet sa druge strane, recimo, imate ne znam, Brenu, imate Nedu Kraden, imate dosta pevačica. Evo, recimo, Neda Kraden je starija od Vesna Zmijanac, Pavle Pavlukić, imate dosta njih koji su, da kažemo, daleko očuvanije, po znacima navodnika. Pa šta mislite, dokle će ona da peva i da li će na kraju da je kao Madame Fanny iznose na krevetu, na binu? Sada je to stvar kod Vesnine genetike ili je, mislim u stvari da je sklop genetike i mislim da nekako Vesna na neki način po meni možda malo brže mi stari, tako moj utisak bio. I pazite, onda uradila je facelifting 2011. godine. Pa opet sada ima onaj pokoju Boricu i tako dalje. Zamislite da nije tad uradila facelifting, kako bi sad izgledala. Znači ona i pored faceliftinga ipak je polako stižu godine. A recimo je to Suzana Mančić uradila facelifting skoro i super sad, to je vrlo dobro urađeno. A drugo, mislim malo da je Vesna opušten lik, da ona i ne brine previše, čim je ona sad već bio puno sa zdravljem, pa je ponovo bila hospitalizovana i tako dalje. Sad ona ima problema i sa srcem i ima problema žene sa nogom zbog te operacije, pa opet ide da peva i tako dalje. Mislim da ona negde voli da peva i da jednostavno nju publika možda negde održava i da bi ona možda baš uvenula kad bi prestala da peva. I onda ne bi imala što da radi. Ona, Vesna ume da bude sama, to je očigledno čim je odšla na Bukulju u vreme najveće slave. I samo imam da kažu da je vrhovna alhemija čovekova da nauči da bude sam. I ne verujem da Vesna ima problem sa time. Ali možda ona voli taj kontakt sa publikom i tako dalje. Evo sad će biti i koncert u Areni, zakazan je, to je 2 koncerta. Tako da volim ja Vesnu Zmijanac dan danas. I naravno nije to više ona ista Vesna od pre, mada nekako ljudi, kada se da asocijacija na Vesnu Zmijanac, obično se zamišlja ona Vesna Zmijanac od nekad. Ili recimo, ne znam, kada god gostuje ili asocijacija na Oliveru Katarinu, uvek je asocijacija na onu Oliveru Katarinu nekada. Jer tako, generalno mislim da je to tako i normalno na neki način, da mi u stvari pamtimo te pevače iz njihovih najboljih dana, kada su najbolje izgledali, kada su najbolje pevali. Mada Vesna Zmijanac i ne mora ni sad ništa da snimi, ona može na račun stare slave da traje koliko god hoće u stvari. A tako da nju želim se najbolje i dobro je to. Neka malo možda više povede računa o svom zdravlju, ali neka ona radi to što voli, a to je da peva.
neka peva ona i ja volim da nju vidim i pošto ona slabo daje intervju i tako dalje i onda ovaj Goranče, ja njega i pratim od kad ikad i oni me puno puta pitaju za baku, ja sam rekla kasno da nije, nažalost, više među živima. Najčešće on, ne znam, uradi sa njom intervju i tako dalje i ja volim Vesnu da slušam. Sad je baš bila ovo sa Bokim 13 i Lepom Lukić i sad su pozvali tu, vidim, Vesnu da bude gost i onda su otišli zajedno da slušaju Slađu Allegro i tu mi Vesna bila nešto baš raspoložena. Ona sama kaže da ona ne može nikad da se smeje ako malo ne popije, jer niko ne može trezan da se smeje kao lud. I onda tu vidim da je Vesna bila raspoložena, da je malo popila jednu čašicu i da je ona bila veselija, da je ona se smejala pred kamerama i tako dalje. Da, Vesna imala zaista turbulentan život i ona se baš onako ponašala kao... Čak mislim da se u stvari, šta mi se dopada kod Vesne, kad pogledate recimo i neki intervju od ranije, ona, kad je bila najpopularnija, znači ona nije bila, ona je shvatila damo da nije dovoljno samo biti da lepo izgledaš, da dobro pevaš, nego da je nešto kažeš, da budeš inteligentan. I sad ona je bukvalno, njeni spotovi su išli pred Dnevnik, 94. godina. Tako da je ona vrlo umela da u razgovoru sa reporterima, sa novinarima, da lepo kaže, da se lepo izrazi, znala lepo da govori, znači ona nije, za razliku recimo od Nade koje i onda i danas, ona kad izađe pred medije, ona što na to na drum i prosto nekad ne možete da povežete ni šta je rekla. A dok Vesna Zmijanac, ona je uvijek bila odmerena u izjavama i uvijek je, u stvari ona se ponašala tako kao da imala fakultet recimo, u samoj komunikaciji. Iako, recimo, formalno ona nema to obrazovanje. A inače, što se tiče ovoga dok će pevati, samo neko napeva. Dobre, mislim, ona opet. Mislim, dobra je Vesna. Dobra je Vesna, samo neka nju služi zdravljem. I neka ona peva do kraja, dokle god može. Tako da nju volim i ona je lap. Vesna je lapica. Gospođa Lepa Lukić se ni u 85. godini ne planira penzionisati, to vidimo iz njenih poslednjih nastupa, gde kao pauk borbeno korača u susret 86. godini života. Lepa je kraljica, lepo obožavam. Znači, sad smo prepričali o Vesni Zmijanac, ona je bila moj idol iz detinjstva i iz rane mladosti, da kažemo, od nje sam učila i ponašanje i sve smo to rekli. A Lepa Lukić, ona je takođe prava kraljica. Zašto? Šta nju drži? Mislim da nju u stvari najviše drži njen duh. Svaki intervju Lepe Lukić meni izaziva smeh, izaziva mi raspoloženje. Prvo, daje mi utehu da se može, eto, sami ste rekli, doživjeti 86, vrlo lepo i fino i dobro izgledati u tim godinama, a bez estetskih operacija se Lepa ništa nije radila. Drugo, volim Lepu što je uvijek bila autentična, što je bila to što jeste, što se nikad nije sramila ni sela, ni miločaja, ni svoje majke sa Šamijom koju je stalno čak isticala i vodila je svuda se na nastupe u Crnu Goru i tako dalje. Volim je što